Šta su ciljevi? Pa kad trčiš trku imaš isti cilj, što je kraj. Znači nešto što se želi postići u nekom vremenskom periodu i nešto što želite vi da postignete, a što možete da uradite, jel' tako? Znači važno da ciljevi budu dostižni. Znači da možete da ostvarite, ali i malo izazovni, jer ta trka nije ni malo laka. Jel' tako? Znači treba malo da se, što se kaže, povući, potrudi da se stigne do ostvarenja tog cilja. Još je važno da ciljevi, kažu da je važno da ciljevi budu vremenski određeni. Zato smo stavili ovdje na početku kratkoročne, srednjoročne i dugoročne ciljeve, da podelite. Ja sam stavila na neki kraći period, a zato što smo mlađi i 6 mjeseci nam deluje, jel tako, veliki period. Kad smo stariji, onda su kratkoročni zapravo od 6 mjeseci do godinu dana, kasnije od 2 do 5, srednjoročni su od 2 do 5 godina, od 5 do 10 do dugoročni. Ali za djecu to nije slučaj. Jel' tako, vama su neki kratkoročni, šta bismo mogli to da uradimo sada, na brzinu, za mjesec, dva, tri. I ajde da probamo da definišemo šta je to što svako od vas želi da popravi, ajmo prvo iz tehnike. Šta mislite? Šta je ono što bi vama bilo, što bi trebalo da popravite? Možda ste o tome pričali sa trenerom. Šta je to što biste trebali da popravite kako bi celokupna vaša igra bila bolja? Pa, slice, stvari backing slice, zato što mi Miško kaže da je odvratan i treba da ga popravim. I treba da ga popravim, mislim ja ga popravljam onako malo, ali to je ne ide baš onako od ruke. A šta kod backing slice-a? Jel ti je ružan izgled backing slice-a ili ti ne ulazi u temu? Meni lepo izgleda, ali Miško nam misle drugačije. I treba grip da promenim i nešto od uši ovako da zavrnem. Pojme šta ruči izgleda. Mislim, znam, ali... Znači, treba u suštini da promeniš ceo udarac slice-a. A, da. Pošto učim neki novi. Dobro, okej. Okay. Za sada napiši tako, promeni ti slice backing. Svako neka zapiše za sebe primjer. Kaži. Ja tako metra imam tremu kod drugog servisa. Znači, kod vrlo super drugi servis na treningu, ali kad sam na metru, onda sam pitao loptice i to mi je trema. Piši. Smanji ti tremu pre drugog servisa. A ko zna da se iznervira zbog nekih situacija u toku meča? Da se ljuti u toku meča? Oni što se kriju nas. Vi se ne ljutite uopšte u toku meča? Ja se ljuti. Ko se ljuti? Jesi sve u meču? Okej, okay. Ajmo nešto da se dogovorimo. Da bi interesantniji bio nastavak ove današnje radionice, ajmo zajedno da uzmemo jedan cilj zajednički, sledeći korak je zajedno da odredimo, a upravo taj neki zajednički mentalni cilj da bude da se ne ljutimo u toku meča, odnosno da budemo smireni i koncentrisani, na primer, najbolje smireni, za koncentraciju nam treba malo duži vremenski period da odradimo, može? Znači, biti smirena u toku meča. Šta ti to otežava da budeš smiran, odnosno šta te to nervira, to iznervira u tom pojemu. Jedna stvar sam. I glasnije. Piši, očekivate sad crtice, šta otežava od kolegije čisti se ovogreš u drugi sens. Ajmo dalje. Koja greška, daj mi jedan primjer. Bravo, to! Kada mi protivnik krade poene. Ajmo dalje, piši. Kada se protivnik deri, kada osvoji bolje. Kada osvoji bolje, piši, bravo. Isto kad se protivnik... Kad navija za sebe, ili kad... Kad ja serviram jednom se desom, onda je protivnik priča da ti ja serviram. Piši. Koje svoje osobine biste trebali da razvijete? Da unapredite, a koje svoje osobine biste trebali da smanjite, neutrališete ili izbacite potpuno kako biste bili konstantno smireni u svijetu? Trebalo da razvijem svoju hrabrost,
da ne bi imao već to treme, to je gramo. Gramo? Gabros? A ja. Strpljivost, bravo. Trebalo bi da ona nije. Bravo, bravo. Više, da ću sebe, da ću pobediti, a da sam ja njegovim. A šta to znači, ko je, samo da jednom rečju, vera u sebe? Je to samo... Da, mislim više da mogu da pobedim ako nešto više, na primjer, godi možda 2-1, ja odmah mislim da možda neću uspeti da pobedim. Aha, znači mogla bi da izbaciš negativno razmišljanje. Šta ti se ovde najviše svidalo ovih dana? Šta ste sve videli? Mihajlo? Videli smo... Gde ste bili? Bili smo... Je li bilo neki muzej ili šta veše? Na Avali. Na Avali. Bili smo ovde. Bili smo... Ajde, dok se ti setiš, ja da pitam, šta se tebi najviše svidelo ovde, da li treninzi ili kad ste negde išli? Koji bih mu avala tamo. Navali, vali. Stefane, tebi? Izvini. Pa što trenirapme se, družavme, sme se vidavme nije drugarin ili nije sme od Makedonije, oni su od Srbije. Razumete se i lepo se družite, ali da? Da, da. Šta se tebi, Viktor? Isto, pa družimo se i idemo svuga, svuda. A što se tiče treninga, šta ti se... Sviđa mi se što treniramo ovako redovno i... Jeste imali i kondiciju i tenu? Da, i zašto se imamo i kondiciju i lepo se družimo ovde na kampu. Reci mi, ova radionica, kako ti se dopala? Lepo. Jesi nešto saznao novo? Da. Tamara, kako se tebi svidjela radionica? Pa, meni je bilo super i zanimljivo. Svidjela mi se kad smo bili na bazenima i na kondiciji i sviđa mi se što treniramo svaki dan i malo više nego inače. Hvala ti, Emilija. Šta se tebi najviše dopala? Pa, kondicija. Tamo mi je najzabavnije. A radionica, vidim da si bila dosta aktivna. Ti, Pa takva sam vam ja. Znači, svidjela ti se. Aha. Dobro. Hvala puno i nek vam bude još lepše u nastavku kampa. Hvala. Da.